Moja izložba se zove Sporedno usporedno i zapravo je jedan niz radova koji su bili godinama kao skice, odnosno kao neke dosetke koje su samo zapisane. Ovom prilikom sam teo da napravim jedan, ajde da kažemo, presek kroz te neke moje sporedne aktivnosti. Prvi rad se zove, prvi na izložbi na koji nailazimo se zove Bad Toys, Bad Boys. Dakle, jedno je autentična igračka, a jedno je autentični bokser koji je neko izradio radi ozbiljne upotrebe. I mislim da tu komentar nije baš nešto previše potreban, sem da je rad pored naprslog stakla. Sledeći rad se zove Slava je spora. On je napravljen od žica koje drže čep od šampanjca. Svaka izložba je jedan šampanjac i svaka ta žica se pretvara u kornjaču, u stilizaciju kornjače. Eto, u naslovu sve rečeno, znači koliko je još potrebno takvih kornjača da bi se dostigla slava. Ovaj rad je napravljen od dva elementa, jedan je brutalan, jedan je nežan. Satara mesarska je pronađena na Buljoj pijaci i samo je dodat ta izraslina, tako se i zove rad. Izraslina je to pero i lisica se okreće da vidi šta je se to desilo. Ovaj rad nosi naziv lisice, kako bi se uopšte i drugačije zvao, s obzirom da jedna lisica je prava, a takođe, mislim, životinja, jeli, a predmet koji je kod nas poznat kao lisice, je takođe autentičan, dakle, policijske lisice Smith Wesson proizvodnje. Ovaj rad nosi naziv Prodajem rog za sveću, što je nekakva izreka kada želimo da kažemo da nas neko vara. Zapravo je meni bilo interesantno kako da te neke izreke ilustrujem na taj nekakav vajarski način. Ovo što je postolje je autentični svećak iz indie shopa, ali takođe pronađen na Buvljoj pijaci. Rog je nađen nekoliko godina pre svećnjaka i takođe potiče, koliko se ja sećam, na tom trofeju je pisalo da je negde u okolini Delhija ubijena ta antilopa. Ovaj rad je bio praktično izazov za mene, nisam želeo da ilustrujem samo jako bukvalne stvari, nego recimo da pitanje ko nam je kriv sam sam sebi onako naturio da ilustrujem i zapravo je ovo ta ilustracija, odnosno vizualni odgovor na to pitanje kako ga ilustrovati. Ovo je moj omiljeni rad, zove se Foto Safari i svaki element je napravljen od fotorole fotoaparata. Jako sam se zabavljao dok sam otkrivao šta sve može da se uradi u tom destruktivnom činu, dakle, rasparanja ili kako već da nazovem, rasturanja tih fotorola. Tako da je nastala jedna kolekcija ovih životinskih karaktera. Godinama sam skupljao nekakvu svoju fotoarhivu koja je pronalažena na Buvljim pijacama i recimo da mi je nekako već bilo zasitno tog prezentovanja fotografija u ramovima i nekakvim tim naizmenično poredanim formatima. Tražio sam neku formu kako da se ova kolekcija savenčanja prikaže i mislim da je to dobilo dosta dobru formu da se predstavi na ovaj način. Ovaj par su u stvari elementi iz fotolaboratorije, to su aparati za povećavanje i kroz ovu rupu i kroz ovu rupu je prošlo hiljade negativa, s obzirom da su ti aparati radili na fakultetu nekoliko decenija, dakle pejzaži, aktovi mrtve prirode, sve i svašta je prolazilo kroz njihov um, odnosno kroz njihovu glavu i stvarno negde liče na lica robota i tako se i zovu Magnifax 4, Opemus 6. Još jedan rad u ovoj, da kažemo, fotosobi. Dakle, to je rad nazvan normalni fotoaparat, on je inače napravljen od libele, koja je pogrešno usmerena, tako da bi dobili tu normalu,
potrebno je da okrenemo za 90 stepeni, što se inače u matematici, odnosno geometriji, zove normalni ugao. Jedino je kajš, zapravo autentični kajš od fotoaparata, a ostalo je moje izmišljotine. Poslednji rad u fotosobi zove se fotožezlo i napravljen je od niza šrafova koji služe da drže fotoaparat praktično u normalnoj upotrebi, dovoljan je jedan šraf. Međutim, čitava ta moja kolekcija je nanizana na to fotožezlo. Rad nosi naziv kvadratni metar, što stvarno i jeste, može se videti. Rad se zove 1000 stražnjica, zapravo je deo fotelje koja je bila u upotrebi u Saveznom izvršnom veću, onda je završila u zgradi rektorata i još par decenija je tamo korišćena i onda je na kraju završila na Fakultetu primenjenih umetnosti, gde je otpisana i u tom nekom, da kažemo, činu destrukcije, kada ja razvaljujem stvari, otkrivaju se određene vrlo zanimljive likovne situacije i praktično je to sada ta spužva iz sedišta te fotelje i samo simbolično je nazvano 1000 stražnica, ko zna koliko je u stvari toga bilo. I sledeći rad je, da kažemo, vulgaran. Zapravo zove se long play i poput ploče ima A stranu i B stranu. Mislim da je B strana hit. Ovaj rad se zove Porodica magnetofona i stvarno su maske od rashodovanih magnetofona. Pa liče da je to ono, tata magnetofon, mama i dete magnetofon. Još jedan rad koji je zapravo ilustracija izreke Frani Kerada te ujeda i napravljen je od goveđih žila koje se kupuju po radnjama za kućne ljubimce, a u stvari ja sam imitirao anatomiju ljudske ruke. Mislim da je dosta slično onome što imamo u svom telu. Vitrina koja je ispod je zapravo još prilog radovima koji imaju u sebi nešto ljudsko, zapravo second hand, kad se kaže, odnosno nešto polovno, je ovde u bukvalnom smislu napravljen. Jedno je drvena ruka koja služi za poziranje strip crtačima i slikarima, a drugo je stvarno anatomsko učilo i prava ljudska ruka, znači ta druga ruka je stvarno second hand i zaista je prava. Treći rad, odnosno drugi u vitrini, nosi naziv Zajedno i u smrt i praktično je samo ready made, sastavljen od dva elementa. To su autentične manekenske lutke koje su decenijama bile u modnoj kući u Zemunu i kada je ta zgrada prestala da bude to što jeste, sve je pobacano u kontejner i uzeo sam te šake i spojio. Još jedna u nizu ilustracija izreka, u ovom slučaju to je izreka Ima zmiju u novčaniku. Svi elementi su novčanici, napravljeni od zmijske kože i poređani u formu zmije. Dakle, dosta bukvalno, to me nekako zabavlja da bude bukvalno, da opet ne bude toliko direktno, vizuelno, odnosno ne očekuje se baš takvo rešenje. Ovaj rad se zove Vešalica prve klase, zapravo oni stari neki činovi u JNA su bili kapetan, jel tako, 3 zvezdice, i onda kapetan prve klase je imalo 4 zvezdice, a ovo je vešalica za uniformu, odnosno sama vešalica je prve klase. Ova instalacija se zove Trodimenzionalni tapet za fotolaboratoriju i to je možda jedini rad na izložbi koji liči na moju neku raniju produkciju, znači te neke velike instalacije, sve ostalo su pojedinačni objekti ne tolikih dimenzija. Svaki element je zapravo nekada bio deo fotrole fotoaparata i opet tom nekom destrukcijom ja dolazim do tih elemenata i u tom nekom svom paternu nižem ih u trodimenzionalni tapet. Ovaj rad nosi naziv Blizanci i on je možda vremenski najudaljeniji pronalazak jednog elementa
u odnosu na drugi. Dakle, otprilike nekih 20 godina je razmak u pronalaženju ovog kuhinskog pomagala za izbacivanje koštice iz višnje i posle dve decenije na Limundu sam pronašao njegovog blizanca, zapravo to sam shvatio tek kad je stigao poštom kući. Fascinantno slični predmeti, potpuno drugih namena, mikroskop i kuhinska napravica. Rad se zove Prvi srpski satelit i naravno je parodija na one poznate događaje o stipendiji date studentu koji nije ni završio fakultet, a konkurisao je navodno u Švajcarskoj za neki veliki naučni projekat. Zapravo to je komentar na tu aferu prvog srpskog satelita. To je satelit koji ne ide oko planete, nego je dosta ekonomičan, ide samo nad teritorijom Srbije. Ovo je jedan od retkih radova za koje nisam materijal našao na Bulje pijaci. To su vrata od mog starog frižidera i zapravo je ilustracija onoga što svaki dan čujemo na televiziji, a to je kao da će Srbija biti magnet za investitore. Pa je onda ovo u bukvalnom smislu stvarno magnet. Ovaj rad se zove Izrod i zapravo Izrod je ova jedina normalna zvezda koja ima pet krakova, a ostale imaju 4, 6 i 7 krakova, ali su iste vrste. A jedino je ta petokraka zvezda zapravo neke druge sorte, a ne ovakve kakve su ostale. I prvo mi je na Bulje pijaci upadalo u oči da se prodaju i morske zvezde sasušene, ali nisam reagovao odmah da bih nešto kupio i tako. I to sam dosta često viđao, pa sam onda odlučio da počnem da to kupujem. Međutim, naravno, tog momenta kad odlučite da nešto kupite, nije baš moguće tog trenutka i zapravo ova potraga je trajala pa sigurno jedno 5 godina. Da bi se napravila ta kolekcija od 4, 5, 6 i 7 kraka. Naravno i dalje postoji potraga za manje i više krakova od onih koji su ovde. Ja sam izložbu nazvao sporedno-usporedno. Praktično taj prvi termin je nešto što označava da je ova moja produkcija zaista sporedna, s obzirom da sam neke mnogo drugačije radove prezentovao u nekom prošlom periodu. 86. Sam počeo pod pseudonimom Talent i do 96. sam radio pod tim pseudonimom. 96. sam napravio grupu Talent Factory i to je sve funkcionisalo do 2006. A onda sam počeo da se bavim nekim megalomanskim projektom koji se zove Muzej detinjstva i praktično je on zacrtan da traje do 2016. godine. Ovo je, dakle, izlet u nešto što nije muzej detinjstva, nego je zapravo neka sporedna produkcija koja je mogla možda i ranije da se desi, ali koliko sam ja mogao da pronađem tih nekakvih skica, to sam uspeo da realizujem za ovu izložbu. Dakle, to su sve nekakve dosetke i kroki za radove koji do sada nisu bili napravljeni, a bili su u nekakvim blokčićima zapisani, pa je onda recimo, ajde da kažemo, sazrelo vreme da se počne već nešto realizovati, jer tako je moglo u nedogled da bude zapisivano, a ništa javno izloženo. A ovaj drugi termin usporedno je zapravo to što se meni neke ideje javljaju u nekim koncentričnim krugovima i da kažemo nekih godina razmišljam o nečemu, onda to bude prekrečeno nekim novim interesovanjima i posle nekog vremena se ponovo javi ideja koja je možda ista tema, ali ne više ista mogućnost za realizaciju. Ovo je kao nešto što je iznenadilo deo publike koji zna ono što sam ranije radio, mada zapravo dobri poznavaoci bi rekli možda da sam samo nastavio tamo gde sam namerno stao sa svojim nekim izlagačkim opusom
od pre deceniju, pa sam sve to nekako zanemario zbog muzeja detinjstva, koji ja mislim da je kapitalna stvar, ali mislim da u toj nekoj umetničkoj kritici još to nije prepoznato kao nešto jako važno.